Do sada smo sklopili ugovore i dogovore o poslovno-tehničkoj saradnji sa 14 mlekara. Za ovaj u prošloj nedelji sklopili smo usmeni dogovor sa još dve mlekare. To su interesantno iz Tutina, dalekog Tutina, zgrada na jugozapadu Srbije, mlekara Pešterka, sa njima smo sklopili dogovor o poslovno-tehničkoj saradnji i takođe mlekara Mlinpek Milk iz Gadžinog Hana, Niška, tako da možemo reći da već u Nišu imamo tri socijalna partnera, interesenta za stipendiranje učenika iz njihovog kraja. To su mlekara Milk House iz Niša, Mlinpek Milk i mlekara Rosica. Na moje veliko zadovoljstvo i neke lokalne mlekare i, da kažemo, i pekare, čime ćemo proširiti saradnju, imaju interesenata za stipendiranje učenika. Da kažemo, u fazi smo intenzivnih pregovora sa Marmilom, sa kojima imamo dugogodišnju saradnju oko realizacije praktične nastave. Ove godine oni su prepoznali kvalitet naših đaka i neku dugoročnu saradnju će kroz neke stipendijske ugovore realizovati naredne nedelje, o čemu ćete biti blagovremeno obavešteni. Cilj mlekarske škole je da svi učenici ove škole, i pekari, i mesari, i mlekari, i operateri, tehničari, imaju mogućnost saradnje sa socijalnim partnerima, jer to je od velikog značaja. Učenici bivaju stipendirani kroz svoj rad i maltene motivisani sa te neke materijalne strane za bolji uspeh u školi, a nakon toga imaju i obezbeđen posao odmah nakon završetka svoga školovanja. Time obezbeđimo i da deca ostanu ovde u Srbiji najpre, a zatim i u svojim krajevima.